Ček. Popusti ga malo, zamaraj. Čekaj bre, vadi taj bre, joj. Kuku mene. Jo, koliko je. Mare, ode, odvuče me. Čekaj, polako, smiri samo. Popusti malo, ej. Popusti malo, iskidat će se. Polako. Vidi ga. Sav sam mokar. Hoću da je umarim, bre. Važno, hoću. Ne, sedi, majke. Ajde, bane. Joj, evo je. Najveća. Daj vam, lutko. Kolika je. Sam se tresem, brate. Ljudi. Čekaj. Gdje ćeš i gore, bre? Tu, preko štapa, e, tako. Tu. Ođi, lutko. Najveća, brate. Jao, ko soma da sam vadio, e. Sedi, brate. Seo sam. Sedi, smiri se, zapali cigara. A gorlo mi cigara u ustima, vidio se. Jebote, stvarno najveća, vi koliko je. Najveća, brate, jedo sam izvuk. Borio sam se 2 sata, svi da? Koliko se borio? Da ne. Jebote. I koli, au, što me udari, e. Jao! Šta mrdaš ti glavom, je? Trebamo izvediš udicu. Čekaj, bre, da mi slika.